Dobro jutro, Dunja, tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci iz centra grada. Udruženje Žena Lav počelo je realizaciju projekta Zajedno do cilja. Saradnik na realizaciji projekta ovom udruženju je naša kolegnica Snežana Manić i sa njom o aktivnostima ovog projekta razgovaram u narednim minutima. Snežana, dobro jutro. Dobro jutro. Inicijalni sastanak održan je pre nekoliko dana i o čemu je bilo reči na ovom sastanku? Pa to je bio više sastanak tima za realizaciju ovog projekta, ali smo iskoristili taj sastanak da pozovemo neke naše saradnice i da kažem neke ljude koji su relevantni da podrže ovu podršku, da započnemo formiranje mreže podrške, jer nam je ona i te kako značajna, ne samo za ovaj projekat, nego uopšte ovaj podrška je značajna za svaku aktivnost, pa i za realizaciju jednog projekta kao što je projekat Zajedno do cilja. Koja je tema ovog projekta? Tema projekta jeste poboljšanje položaja socijalno ugroženih lica ili da kažem podizanje kvaliteta života socijalno lica koja su u stanju socijalne potrebe na nešto viši nivo. Sada da objasnim da je cilj ovog projekta, pa ću da vam obrazložim. Znači, cilj projekta jeste na neki način podrška javnim politikama socijalne zaštite u gradu sa formiranjem jedne liste od 5 konkretnih predloga za poboljšanje socijalne zaštite. Šta to znači? Mi ćemo u narednom periodu, znači sa svim relevantnim institucijama u gradu, mislim tu i na Centar za socijalni, na Crveni krst, na Udruženje mentalno nedovoljno razvijenih lica, na sve ustanove koje se bave licima u stanju socijalne potrebe, napraviti i kontakte, i sastanke, i pregovore, i dogovore. Očekujemo od svih njih da daju po jedan predlog, konkretan predlog, šta bi to bilo što bi poboljšalo položaj osobama kojima se oni konkretno bave. Formiranjem te liste od 5 konkretnih predloga, znači mi se nadamo da ćemo doprineti da kasnije to bude na neki način i polazna osnova, možda i doprinost prilikom usvajanja neke nove strategije socijalnog razvoja u gradu. I mislim da ćemo inicirati, makar ćemo inicirati, formiranje novog socijalnog saveta u gradu. Je li to jedan od razloga zbog čega ste se odlučili da se bavite baš ovom temom realizujući ovaj projekt? Pa mi smo, Udruženje žena Juga sa Udruženjem žena Lav je u partnerstvu završilo jedan projekat gde smo se bavili položajem samohranih roditelja i istraživanjem smo došli do toga da socijalni savet se za dugo ne sastaje, da pola članova nisu više članovi, da tako kažem, iz bilo kojih razloga, da bi trebalo aktivirati taj socijalni savet i da bi trebalo u socijalnu strategiju, strategiju socijalnog razvoja ili strategiju socijalne zaštite u Pirotu trebalo na neki način inovirati, jer se broj lica koja se nalaze u stanju socijalne potrebe iz dana u dan, nažalost, povećava, a tome treba prilagoditi naravno i socijalnu strategiju. Pa ćemo videti dok le ćemo stići. Mi smo nameravali da ovim projektom nastavimo taj projekat, međutim, donator se naravno ovog puta nije složio, jer je kratak rok, mnogo je kratak rok za realizaciju projekta. To što smo mi želeli nije moglo u tom roku, pa smo ga ovako preformulisali, da tako kažem. Eto, rekli ste kratak je rok, koliko će trajati ovaj projekat i kada se očekuje da sve te predloge imate u rukama, što se kaže, onako na papiru? Projekat traje 4 godine, inače to je projekat program, u stvari, koje realizuje British Council sa TRAC fondacijom, podrška građanskim inicijativama u zajednici, tako se zove taj program, a mi smo partneri praktično u realizaciji tog projekta, inače finansira vlada Kraljevine, britanska vlada Ujedinjenog Kraljevstva finansira ovaj projekat. Traje 4 meseca, kratak je rok, sredstva nisu velika, tako da ćemo pokušati da se uklapamo. Kažem, mi smo održali taj inicijalni sastanak, počeli smo formiranje mreže, odradili smo neke kontakte sa licima koja su u nekim organizacijama, da kažem, zaduženi za brigu o licima koja su u stanju socijalne potrebe. To je neki bio preliminarni
i očekujemo da već narednog meseca, znači, budu iskristalisali ti predlozi, šta bi to bilo, a mislim da će konačno, znači, mi planiramo krajem realizacije ovog projekta, to je negde 24. aprila, ako se ja ne varam, ne držite me za reč, mislim da je 24. april datum kada smo naveli u projektu da ćemo organizati okrugli sto, da ćemo pozvati sve relevantne učesnike da tu listu još jedan put pročešljamo, da se svi složimo da je to, da su to najprioritetniji, naravno da neće u tih pet neće biti sve moći da se, neće moći sve da se sagleda, ali će to prioriteti biti, jel tako, i da se složimo da je to tih pet predloga koje ćemo proslediti dalje tamo gde treba, naravno. Na tome ćete raditi zajedno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama, i da kažem samo da očekujemo i podršku medija, jer nam je cilj, naravno, da upoznamo široku javnost i sa projektom i sa ciljevima projekta i sa rezultatima projekta, bez toga ništa. Evo, što se tiče naše televizije, naravno, već imate podršku. Naravno, mi smo već imali i prošli put, pa smo to uspešno završili. Da. Hvala još jednom. Dakle, čuli ste projekat Udruženja žena LAV koji se zajedno do cilja bavi se socijalnim politikama i trajeće u naredno 4 meseca. Krajem aprila biće organizovan i okrugli sto kao kruna realizacije svih aktivnosti ovog projekta. Studio.